Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki je svečano obeležila 27. januar u čast prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetitelja Svetog Save. Svečanoj akademiji povodom školske slave prisustvovali su roditelji kao i kolege iz drugih škola. Uz horske pesme, dramske prikaze, recitacije i koreografije, đaci su se potrudili da obeležavanje Savindana prikažu na dostojan način. Sveti Sava je i temelj i krov naše kulture, pismenosti kao i postojanja. Jel te, mi samo iz poštovanja prema njemu priređujemo u priredbu kao i u sećanje i u znak njegovog postojanja, zato što čovek možda ako nije među živima, dogod se njegovo ime proslavlja i govori, jel te, on će uvek da bude među nama. To je kad se sva deca iz škole okupe i stvaramo neka nova prijateljstva i radimo zajedno i u slozi. Smatram da je ovo jako bitno za našu školu i za nastavnike i sve, zato što Sveti Sava je naša školska slava i imali smo samo 7 dana da se pripremimo, ali smo sve to napravili da izgleda odlično i mislim da će se svima svidjeti. Za mene Sveti Sava predstavlja praznik koji će postojati u budućnosti, sadašnjosti i prošlosti. Uvek ćemo biti u putu Svetosavlja i to je jedan praznik koji stvarno onako me inspiriše. Direktorka škole Zorica Jovičić istakla je da je ovo veče bilo samo deo aktivnosti u cilju obeležavanja slave. U petak tradicionalno kolektiv škole ide u hram gde će se obaviti sečenje slavskog kolača. Nastavnici su uvek na muci kako organizovati i šta pružiti i pokazati nešto novo, mada je Sveti Sava zaista jedna nepresušna tema, ali oni naravno uvek budu na visini zadatka i prikažu nešto novo, tako će biti i večeras. Okrenut ćemo se i porodici i svim onim vrednostima koje su stvari jako bitne i koje čine život. Duh Svetosavlja treba da bude putokaz i vodilja kroz svačiji svakodnevni život i rad i zato su svečane akademije povodom 27. januara tako posebne jer podsjećaju na važnost pravih vrednosti.